Ali ga vidiš? Mm. Kome li su? Kome li su? Nije skopao. Neće. Da ne spiče lipto glavo. Čuje se koliko sačica. Treba si mu staviti neku zaštitu dole. Treba si neku zaštitu da mu se suđi. A vidim, ali ispod elipsi kao što imamo i prošli. Gle, kako si ga ti spustio, pojavi se samo ovo.